već postoje ideje za uspostavljanje sistema za što ranije obaveštavanje građana o ispuštanju vode u Nišavu, kaže koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije. O tome se već razgovaralo sa predstavnicima EPS-a. Rukovodstvo grada Pirota je već obavljalo neke razgovore sa njima i treba uraditi sistem za obaveštavanje na samom koritu, znači to je jedna od ideja kako i na koji način bi to moglo da bude. Radit ćemo na tome da bude što efikasniji sistem, da li će to biti neki zvučni signal koritom Nišave ili će to biti i zvučni i svetlosni signal, znači na neki način koji bi bio optimalan, da sami građani znaju blagovremeno, baš oni koji se nalaze u neposrednoj blizini korita ili u koritu reke, da znaju da će biti uskoro voda, biti povišena voda u samom koritu. Uvođenje efikasnijeg sistema deo je plana aktivnosti štaba za narednu godinu. Treba pokrenuti postupak izrade akustičke studije za teritoriju grada Pirota radi poboljšanja sistema za uzbunjivanje i predlaganja Elektroprivredi Srbije da zajedno radimo na nekom sistemu obaveštavanja građana prilikom ispuštanja vode iz hidroelektrane Pirot. Mi ćemo pružiti punu podršku, kao što i sad pružimo podršku da se na bilo koji način građani Pirota obaveštavaju o tome kada će biti ispuštena voda, jer smatramo da građani Pirota moraju da budu obavešteni o tome kada će biti puštena voda iz hidroelektrane. Smatramo da treba to i ranije da dobiju informacije kako bi blagovremeno znali kada će doći do povećanog nivoa vode. Za sada građani se obaveštavaju preko lokalnih medija koje informišu predstavnici lokalne samouprave kada dobiju informacije iz hidroelektrane Pirot. U planu aktivnosti štaba za 2023. godinu je i kao i ranije održavanje kanala, pre svega reke Bistrice i Rasničke reke. Za rad štaba u narednoj godini planirano je 5,5 miliona dinara.